Kažu da živimo u svetu u kome nema dobrih vesti, a ima ih. Tokom prethodne nedelje mediji izveštavali o jednom razredu gde su svi đaci naučili znakovni jezik kako bi razgovarali sa svojim drugom. Od 1984. kada je nastalo pozorište Zvezdara teatar, pa evo, do 2016. Oni koji su oštećenog sluha nisu mogli da punim srcem uživaju u predstavama koje ovaj teatar za nas pripravlja. Prema i mnogo vam hvala u ime svih onih koji nas sada vide i čuju, zahvaljujući Mariji koja prevodi, što će imati priliku da uživaju u 15, odnosno 20 predstava. Tako je, evo, u našem pozorištu uzbuđenje polako raste kao pred neku premijeru i jako se radujemo sutrašnjem danu kada ćemo prevoditi predstavu Čorba od kanarinca. Naša akcija je zamišljena tako da traje 2 godine. Mislimo da je jako važno da akcija ima kontinuitet kako bi naši gluvi sugrađani mogli da uživaju u pozorištu u lepoti umetnosti. Čorba kanarinca, prva, maestralni Mina i Ljuba Bandović, potom koje sve predstave, na šta biste vi skrenuli pažnju? Već sledećeg meseca, 30. marta, prevodit ćemo na znakovni jezik predstavu Savršen kroj. A zatim će uslediti narednih meseci Tramvaj zvani želja, Bajka u pozorištu i predstava Voz. Ukoliko se pokaže da ima dovoljno interesovanja, mi ćemo naravno dodati i neke nove naslove, a sve zajedno planiramo da bude najmanje 20 izvođenja sa znakovnim prevodom. Pre 10 dana imali ste premijeru Govor nemane Gorana Markovića, više nego uspešno komada. Rekao za Studio B Goran Marković tada da ništa ne može da zasmeje čoveka kao nesreća. Ovo ne bi trebalo da nas smeje, ali je zasmejava, ali je reč o predstavi koja je vredna naše pažnje, iako neće biti među onima koji će u prvi mah biti prevođene na govorni jezik. Svakako, Govor nemane je jedna od potencijalnih predstava koja ćemo možda prevoditi. Vidjet ćemo, kažem, kako će biti interesovanje, ali nadamo se da hoće i da će biti dosta onih koji će želeti da dođu u pozorište. Ja bih samo morala da napomenem da ovu akciju ne bismo mogli da izvedemo bez dobrih ljudi koji su je prepoznali kao jako značajnu. Pre svega to je Japan Tobacco International i grad Beograd koji nam je pružio punu podršku. A naši ravnopravni partneri u tome su Asocijacija tumača znakovnog jezika i organizacija Gluvi koja će animirati svoje članstvo. I znate, rekla bih da je suština ove akcije lepota. Da možemo da kažemo u jednoj reči da je definišemo. Zašto? Zato što svaki čovjek ima potrebu za lepotom. Pitanje je samo koliko je uspeo da je razvije, odnosno koliko je imao prilike da je razvije. E, mi na ovaj način želimo našim gluvim sugrađanima da grad Beograd učinimo boljim mestom za život. Zašto? Zato znate da se kaže da lepota neće promeniti svet, ali će ga možda učiniti boljim za život. Kažu i da civilizacija jeste ta koja ga menja, a da kultura menja čoveka. Hvala vam na svim potencijalnim promenama koje ćete izvesti. Sve vreme smo proizvodili zvukove. Zamislite kako bi izgledao sekund u kome smo ćutali, tada bi Marija bila više nego korisna. Tako će biti u godinama pred nama. Pomenuli ste Japan, zemlja prave surove discipline, i o to da očekujemo i kontinuitet. Želim da se zagrlim i sa vama kao podrška onima koji su oboleli od retkih bolesti. Hvala vam što ste bili tu. I ovo je bio prvi sat jutarnjeg programa. Slede najvažnije vesti, a potom vas uvodimo u čarobne priče zbog kojih ćete Beograd voleti još više.